Dobroveče, da li je neko sa nama? Dobrodošli u zadrugu. Dobroveče. Da li možemo da saznamo s kim razgovaramo? Halo? Biće da ne možemo. Ok. Ja ću nastaviti dalje da ispitujem svoje gošće dok ne dođete vi na red da pitate šta vas zanima i dok ne dam priliku twitterašima da im se obrate. Sanja, da li si upoznala nekog po svom izlasku? Da li si zauzeta, slobodna? Ne, da li si simpatija? Slobodna sam i dalje, simpatija nemam. Ne grešim se mnogo, tako da nisam imala gde koga ni da upoznam. Stvarno, i ne bi mi prijalo sada da upoznam nikoga, zato što trenutno nisam sređena. Nije mi sve onako pod konac kako bih ja želela, pa da mogu da se prepustim sada. Da li nekoj avanturi ili stvarno nekoj ljubavi. Dobro. Nego sve mi je zamućeno. Ja se još uvek navikavam na spoljni svet. Ja se i dalje budim u 10:30. Reci mi, kakvi su te komentari dočekali po izlasku? Mnogi kažu da si ti razbila predrasude o devojkama koje, da kažem, posjeduju velike silikonske grudi, usne, nadogradnje. Znaš, sad, taj atraktivni izgled. I mnogi su mislili da o tebe ne mogu da čuju puno toga pametnoga. Ti si stvarno bila neko koje, i ti si izašla kao jedna elokventna devojka koja ima svoj stav, po svaku cenu ga se drži. Eto, imala si neki kiks, tu si mnogi razočarala, to si vjerovatno svesna. Zato što od tebe nisu. Nikakav problem nije da, i niti je ništa strašno to što si ti bila sa carem jedno večer u postelji, ali su od tebe, nisu očekivali da tako lako padneš. Pa nisu očekivali. Šta ti više kažu kada izađeš? Razočarala si nas ili si nas iznenadila? Ne, ali iskreno, ovo nisam da izmišljam. Ja koga god sretno mene svi hvale. Da li su to ljudi koje ja poznajem ili ne poznajem, da li sam u Beogradu, da li sam u Novom Sadu, da li sam u Sremskoj Mitrovici, meni ljudi pritrčavaju, viču mi kraljice, carice, legendo, može slika, šalju mi poruke. Ja sam bila šokirana u prošloj emisiji Narod pita kada sam ja čula onako pogrdne izraze upućene na moj račun i onakve nazive. Prosto mi je bilo neočekivano jer ja, Ivana, samo jednu negativnu poruku imam u telefonu. Meni noću bude dosadno, ja prelistavam, bukvalno iščitam sve što mi šalje podrška i neki ljudi ovako kojima sam simpatična, to su sve hvalospevi. I ja sam bila zgranuta kada sam čula onoliku količinu negativnih komentara. U emisiji od gledalaca, jel? Da, u emisiji od gledalaca. Jer ja koga god da sam srela, gde god da sam se pojavila, te poruke, to je sve pozitivno. Redko ko će i uživo, izvini što sam ti prekinula, da ti kaže Sanja, ne valjaš, ovako si, onako. Uglavnom ljudi priđu da pohvale. Pa dobro, rekla mi je od komšije mama, ona ima 84 godine, pa rekla mi je, joj Sanja, ajde što si bila sa nekim, ali gde baš sa onim, nije od 84, ne bih njega. Stvarno? Da. A vidiš, sve kao, svi ne podoštavaju tog Filipa cara. Ne znam zašto, Filip je vrlo simpatičan i privlačan. Tako i sve, ali sve devojke nekako padnu na kraju na njega, da. Kakav je on? Pa meni je stvarno, ja o njemu sve najpozitivnije mislim. Koliko je on bio agresivan u toj vezi sada, ali ilom ja to nisam ni bila upućena dok sam boravila tamo. Jednostavno nisam bila toliko zainteresovana, pa možda neke scene nisam ni primetila, to sam vidjela kada sam izašla, tu njegovu stranu agresivnosti. Ali ovako kakav sam ja stekla, neki doživlja da je vrlo darežljiv, vrlo simpatičan, harizmatičan, ne znam. Ti si bila zainteresovana samo za njega, ne za njih dvoje. Ne, pa isto, ja isto nemam ništa dužno za Filipa da kažem, zaista. Što se tiče, recimo Mića je često komentarisao šta se djevojkama dopada kod Filipa. Da, njemu je neshvatljivo to bilo. A na kraju svaka završi s njim i prihvati ga. Evo, recimo ja u Novom Sadu, neko vrijeme koje provodi, mene ljudi svi pitaju za Filipa. I žene, i muškarci, momci, svi ga onako obožavaju. Prosto znači nekako harizmatičan je. I preko TV-a, i prosto ga ljudi obožavaju. 0677330, da čujemo šta vi mislite o Sanji i Aleksu, možda o Filipu, da li ili Dejanu, ili prokomentarišite koga god želite. Dobroveče. Dobroveče. Dobroveče, sa kim razgovaramo? Čujemo odlično, izvolite. Vesna ovde. Pozdrav Vesna, izvolite, slušamo vas. Pozdrav i za vas tri. Hvala. Hvala. I Aleks i Sanja su mi jako bile simpatične. Hvala. Simpatične. Ovako, prvo za Aleks. Izvolite, dobroveče. Dobroveče, Aleks. Kaži mi, ja nisam voja, ja nisam baš nešto gledala posebno, niti vaše odnose, niti bilo šta, ali sam videla jednu scenu gde je matra htela da se poljubi onako pijena. Ta scena je meni bila odvratna. Da li se ti osjećala tako odvratno?
Pa iskreno, ja sam, bilo je više scena, 2-3 scene je bilo. Pa nisam baš to se ispratila, ali to sam videla. Pa prosto, znate kako, ja to ne mogu vam opisati. Izbjegavala sam u svakom mogućem smislu i ona je to i primijetila i ona to zna. Prosto me ne privlači. Ona je za gađanje. Prosto me te stvari ne privlači. Znate kako, svako ima svoju orijentaciju i poštujem, ali prosto ja se ne uklapam u te stvari i to je to. Ma to se videlo da se ne uklapaš, a svi misle da, ja ne mislim, na primjer, da si ti bila iskrena ono u Rajskom vrtu, ti si vrlo inteligentna osoba i ti si, mislim da si ono namjerno, a i neka si sa Đedovićem, onaj razgovor. Da. Pa znate kako ja kažem šta bi zadnja dva mjeseca pričali da... Da se to nije desilo. Da se to nije desilo. Da. Sanja? Da? Jel ćeš dođeš u Veliku Šetnju? Pa ne verujem, imam drugačije planove za naredni period. Bogovi se smeju našim planima. Da. Danas je vijesti bilo interesantno. Samo su, mislim, svoji komentari su bili interesantni. A to što si uradila sa Filipom, to nemoj da te muče, pa svi smo mi grešili u životu. Niko od nas nije svetica, tako da bilo prošlo. Ko je bio vaš favorit, gospođo? Dejan. Dejan, aha. Kako komentarišete ova sad nova dešavanja? On je odneo Tedija u gornji šepak sa svojim očuhom ili ocem, ne mogu da se setim tačno. Sa ocem, eto. Maskirao se kad je prilazio, pa sam da spekuliše da se vidu sa Husom. Što mislim? Jedno razmaženo derište bio. Aha. Njemu je porodica jako važna, jer on ono supu i porodični ručak i mislim da nije mnogo baš prihvatio razvod. Ali pa deca, ja sam se razdala, ja znam kako su moje deca to prihvatilo, odnosno nisu prihvatili. On je imao samo 21 godinu. A Dalilo je toliki veliki manipulator, u sve te zadruge, jer sam i Farme gledala, ja nisam videla takvog manipulatora kao što je Dalilo. A mislim da se Sanja slaže s vama. Da, slažem se. Šta mislite o njenoj vezi sa Filipom Carem? Da li je ona u stvari tu pokazala kakva je, da je borac ili da je već, kako kažete, manipulator ili šta već? Pa nije bila tu manipulator, ona se stvarno zaljubila u njega. Aha, mislite da je tu bila iskrena? Jes, to je bila iskrena. A inače ovako sa ljudima je bila manipulator, ona je jako je ovako na jeziku. Elokventna jeste. Mislim da su se čak ljudi malo i plašili nje. Da nisu hteli da je baš stanu na crtu. Meni se ona nije sviđala. Da vam kažem, ja živim u Vlaškom kraju. Magija postoji. To ono mete da mislite da magija ne postoji. I imam dovoljno godina. 60 godina. Sve sam ja to prošla, normalno nisam se ja bavila time, ali su se ljudi bavili sa mnom. A sad, za ovu njenu, to ne znam. Dobro. Hvala vam puno, gospođo, što ste se javili. A ovo je Ivana... Izvolite, imate još nešto. Pa ne mogu samo da vas pohvalim, da ste stvari lepe. Hvala vam. Hvala. I iskoristite tu vašu mladost, ali na pravi način. Hvala puno. Laku noć sa nama, ostanite do kraja. Lep savjet, hvala vam na tome. Vratit ćemo se još malo u Zadrugu Pet, ali ovaj put ćemo da pogledamo Sanjin ljubavni odnos, koji je zaintrigirao mnoge, mnoge šokirao, ali Sanji je sigurno bilo lepo u ovom momentu. Idemo u Zadrugu Pet. Hvala.